U ogranku Petar Petrović Njegoš Staropazovačke biblioteke u Novoj Pazovi sutra će biti održana radionica pod nazivom Sve o dojenju za lak početak. Radionica će početi u 12 časova u organizaciji Udruženja Roditelj. Pozvane su sve buduće majke da dođu, razmene iskustva, čuju stručna mišljenja, ali i reše nedoumice i dileme kada je ova bitna tema u pitanju. Radionica je edukativnog karaktera, bit će kao workshop, u smislu da ćemo prolaziti upravo kroz sve one nedoumice, sve one potencijalne poteškoće koje se mogu javiti na samom početku i putu dojenja. Volim da uvek pomenem i naglasim deo benefita koje nosi i za mamu, te da samo dojenje sprečava pojavu raka dojke, samim tim i raka jajnika, to je nešto što se zaboravi. Pored toga što je dojenje prirodno, ono je zaista jako važno, samo majčino mleko nosi benefite za bebu, sadrži antitela, antivirusna svojstva, same enzime rasta i faktore rasta, tako da zašto ne bismo omogućili mamama i pružili im adekvatne informacije i podršku u svom putu.